ovako, evo me ovde. Inače, malo pre sam uspjela da slomim nokat, kao što vidite. On izgleda ovako, a baš mi je ovaj prst potreban, ali dobro, nemojte da mi zamjerite zato što tako izgledam, ali tako se uvek dogodi. Sam svoju kosu, ali s obzirom da moram da se šminkam, moram da je lepo skupim. Sada možemo da počnemo, definitivno. I ovako da krenemo, danas radimo video u kom pričam o Sparkles glitterima. Ja sam kupila za sebe ova 3, a vi ste dobili isto jedan, ali o tome ćemo na kraju videa, čisto ću da vam pokažem kako on izgleda. Vi ste znali prilike šta ćete možda da dobijete. Kupila prvu boju, ona izgleda ovako, ovo je nijansa Rose. Evo kako ona izgleda i prelepo se presijava, ima na koce i na sivkasto i na roze, zaista je prelepa i mislim da bi ova nijansa skoro svima odgovarala. Zatim uzela sam još dve nijanse koje ne voli svako da stavi na svoje oči, ali to je potpuno pogrešno, zato što očima koje su onako tamne, koje su brown i crne, najbolje stoje boje koje su komplementarne, a to je zelena i plava, tako da sam ja morala da uzmem ove dve boje koje su prelepe. One s polja izgledaju ovako, a sada ću da vam otvorim da vam pokažem unutra. Vidi ovu plavu. Prelepa je, dakle prelepa, ne znam da li vi lepo vidite. I ova zelena, ona izgleda ovako, isto je prelepa. Sada ovako, pošto ja ne znam iskreno sa kojom bojom da se šminkam, zaista su sve prelepe i nisam probala ni jednu, čak nisam ni svočovala obje na ruci, to želim da uradimo zajedno. Baš neću da biram, to ostaje na vama da vi probate. Svočovat ću vam dakle ovu roze, inače na dodir onako izgledaju kao neku gumu da pripate, prelepo i neko se lepo stapa. Sad ću da vam svočujem ove boje. Wow, kako je dobra, ali sam provalila da ne trebate da uzmete ovako da stavite na svoj prst pa da povlačite, već da onako da tapkate, jer se onda najbolje gliter lepi za kožu. I ovu glavu, jao, prelepa je. Vam kažem zašto sam se ovoliko oduševila ovom bojom. Uzet ću ovu Cosmo boju iz Hudine nove palete, čisto da vi vidite zbog čega su ovi gliteri koje sam ja uzela toliko dobri i mnogo bolji. Kao što vidite, evo malo pre sam bukvalno uzela mrvicu ovoga i evo, dakle ovo su ova 3, a ova Cosmo, ja nadam se da vi vidite, dakle to je ova ovdje na kraju. Ona uopšte nije htjela da se zalepi za kožu, dakle uvijek razmišljajte ovako, a to je da cena nije presudna u kvalitetu, zaista. Prvo nisam nikad ni svočuvala ovu boju, ali sam pretpostavljala kakva je, zato što vidim da nijedan youtuber nije zadovoljan sa njom i kažu da jako pravi veliki problem, zato što kad je ponesete negdje na put, ako se slučajno onako negde udari ili zakači, da obično se ovo sve rasprašti na sve strane, tako da eto, zbog toga nije dobro i mnogo je bolje da imate ovako individualne glitere, da jednostavno vi ne želite svaku boju da imate u toj paleti, već jednostavno imate ovako pojedinačno i onda koja kako vam treba ponesete, ako vam negdje potrebno da nosite, ako ne, imate jednostavno tačno znate koju da uzmete i to je to. I sviđa mi se to zato što imaju dakle svoj lepak i ne morate da kupujete ovaj NYX Glitter Primer koji košta oko 1200, čini mi se dinara, 1095 u stvari piše mi ovdje cena. Već imate dakle ovaj svoj lepak i nije vam potrebno bukvalno ništa da imate pored toga, jednostavno samo su vam oni potrebni. I odlučila sam da radim make-up look sa ovom Rose bojom, to jest Rose glitterom, zato što to je boja koju najčešće sve devojke vole, pa
hajde da probamo sa njom da uradimo make-up look. Ono što radim jeste da prvo stavljam primer preko oka, možete korektor, bilo šta. Ovo nije toliko zbog glitera, već zbog blendanja senki koju ću da stavim pre glitera i to razmazujem prstima. Inače, ja do sada glitere nikada nisam probala i baš me interesuje kako će da ispadne na oku i zato će ovaj video da definitivno se zove probamo prvi put gliter zajedno jer baš mi je onako nepoznata njihova tekstura. Uzimam, pošto onako želim da mi bude skroz sve roze, uzet ću bilo kako, ovo je inače iz Too Faced čokoladne palete roza boja, ona je skroz onako nepigmentovana, tako da možete bilo koju onako belikastu rozikastu senku i nju stavljam ovde u pregib, čisto da se malo nazirem. I uzet ćemo ovu ovde ovako pink senku, ona se naziva, tačno zove se Bori. I nju uzimam dakle sa jednom ovako pufnastom četkicom i stavljam je malo iznad pregiba. Zatim uzimam ovako jednim pljusnatijim delom nijansu, zove se Zobo, inače to je ljubičasta boja. I nju stavljam u samom pregibu, ja kažem ovo opet nije bitno jer koncentrišemo se na glitere. Ovako, uzimam gliter jednom pljosnatom četkicom, evo ovako, inače ovo je neka blush, ali stvarno ne znam koja. I uzimam malo, da vidimo. I stavljamo samo u ovaj ovde prvi deo. Tako to izgleda, nadam se da vidite. To je to, sad idem da završim celu šminku pa vam se javljam kasnije da vam javim svoje utiske definitivno o ovim gliterima. I posle ovog make-up looka, kao što sam vam rekla, poklonit ću vam gliter. On izgleda ovako, samo sekund da Charlie bude miran, izvinite. On izgleda ovako, on je siv i jako mi se dopada, čak sam se razmišljala da uzmem i za sebe jedan ovakav. Uklapa u sve i baš sam željela da imate upravo ovakav. Inače ovo vam poklanjam ja i firma Sparkles Glitters.
Oni vam dakle poklanjaju ovo, uslove ću da vam napišem dole u informacijama, tako da znate kako možete da dobijete ovo. Nagradna igra će da traje do 5. februara, tako da tad ću da izlačim i obavestit ću pobednika ili na Instagramu ili ovdje negdje na YouTube-u. I to je to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopao ovaj video, vi ga lajkujte i komentarišite i naravno ukoliko želite da kupite vi ovakav gliter, ostavit ću vam dole Instagram profil, zaista imaju sve moje preporuke jer divno izgleda i mislim da ću da naručim sigurno još jedno 3-4 glitera jer zaista prelepo izgleda, slede mature, neki lepi događaj, tako da potrebni su mi ovi gliteri. I to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se neki drugi put. Ćao!